It's correct, ja! Jebata go! Halo! Halo Jovanka, posljednji put da vas pitam. Pošto živina? Po našta? Ja nemam živine prodata, mante me se ljudi zvaće ja miliću da me neko zmirjava. Ali mi smo pročitali u oglasniku A jeben ti baba i oglas! Zna da ti jeben se, što ti zatvara brable. To da dosta mi je svega. Ali da to... Šta me uznemirjavaš? Jebe ribave i živinu, nije sam ja preduzeće pa da prodajem. Ma petla mi treba. Pa kurac ti moj treba, ne možeš ti da ja miliću zove. Ne, samo petla. Pa... Ma ti jebe mati. Platit ćemo. Dobro večer. Dobro večer. Gospođa Jovanka Kusić. Da. Zovem iz elektrodistribucije. Da, a što? Niste platili poslednji račun. Kako nije za mjebo s tebou? Molim? Plate naj struja i telefon i pička materne još sada da plati. Gospođo, zadnji račun niste platili, sutra će vam biti isečena. No šta, samo da će neko da da ga posvijetem ja sa platla struju jedi ti se. Halo, Jovanka, morate platiti struju. Hoćeš ti piške moje? Ali morate platiti struju. Hoćeš ti piške, evo čekam te, zna sada da padlo ko ti jebe mate. Ne, gospođo, morate struju. Pa našta, jebem ti ono što ti bravo drži. I pišku i kura sa piške. Ali... Evo, evo ja čekam te, samo dođi. Ali morate struju da platite. A volim te kura za vanj struju. Hoć muda, hoć jaja, hoćeš piške. Od vlaskica, pa ko ti jebe vater, jebem ti čer, šta se navrlo na me? Gospodja elektrodistribucija... Ma pička, nema nika meni gospodja, ja jebo ti mater svoju, i zavu! A možete tako da pričate? Halo. Da. Dobroveče, gospodja Jovanka Kusić. Kako ti znao da sam ja gospodja Jovanka Pičkina? Molim? Kako znao da sam Pičkina Kusić Jovanka? Ko si ti, šta si, jeste vi se pomamili? Ja zovem iz elektrodistribucije. Ja, i šta dalje? Sada ističe? Niste platili posljednji račun. Neću ni platiti, plati ti, zapravim ti materi. Molim vas, gospođo, nemojte sa... A molim ja tebe, i posljednji pakut, šta ćeš? Znaš ti da sa 60 godina i nije meni to pričali? A molim te platite struju? Pa neće je nikad plati, ajde još ti da pričali. Nikad je neće plati. Dođimo, isključujemo vam struju. Pa dođi, boli me kurac, ajde. I vodu. Ako imaš vodu, ani muda, dođi! I vodu! Ma, ako imaš muda, dođi, ba, ej! I špored! Ma, i tiske! I muda! Ej, našta!